želeo bih samo da animiram ljude da se pridruže Facebook grupi Senjak I da svojim nekim konstruktivnim predlozima doprinesu poboljšanju kvaliteta života u našoj mesnoj zajednici. Ova akcija je takođe vezana I za tu Facebook grupu. To je znači sve poteklo od te Facebook grupe. Akcija pre ove je bila kod osnovne škole 8. septembar, što je postavljena zaštitna ograda. Tamo je isto bilo velikih problema bezbednostnih što se tiče dece. Tako da ovo je druga akcija I baš mi je drago što sve to daje nekog rezultata. Dakle, možemo li da preciziramo? Šta ste sve pokrenuli kako biste ostvarili vaš cilj, odnosno osvetljenje ove ulice? Prvo, pokrenuta je akcija, znači, kod osnovne škole 8. septembar za postavljanje zaštitne ograde, a ovo je druga akcija koja je propraćena I na Facebook grupi I peticijom građana. Znači, prikupljeno je oko 170 otprilike potpisa, mahom su to ljudi koji koriste ovu ulicu za prolazak, osvetljenje je stvarno loše, stvarno je neophodno da se ovo reši jer je mrkli mrak, a ulica je veoma, veoma prohodna I veoma je veliki rizik od nekog, da ne kažem, nesrećnog slučaja.